Molim vas, tišina. Slušajte. Da li vi čujete korake na nebu? Da. Koraci na nebu. Ali da počnem iz početka. I učinit ću čudesa na nebu, rekao je Bog proroku Joilu, pre nego dođe veliki i strašni dan gospodnji. A i sam Isus je rekao, i bit će znakova na suncu, mesecu i zvezdama. Piše Lukino evanđelje, 21. glava, 25. stih. Kakva prikladna slika! Nijedna generacija u istoriji nije mogla bolje da razume ove reči nego naša, jer nijedna generacija nije toliko skretala svoj pogled prema nebu. Astronomija već vekovima oduševljava ljude. Kada smo mi bili bebe, ljudi su se zadovoljavali da gledaju samo kroz okulare naših teleskopa. I pri tome su se čudili onome što su videli. Ali danas se više ne zadovoljavamo samo da gledamo. Mi hoćemo da idemo. Ne zadovoljavamo se čak ni šetnjom po mesecu. Mi hoćemo da uđemo duboko u svemir. Mi to želimo svim svojim srcem. Upravo za ovu generaciju Bog kaže i učinit ću čudesa na nebu. Čudesa na nebu? Dragi moji, da li vi čujete korake na nebu? Više od jednog veka ti koraci se čuju kao šapat iz daljine. Topot koraka se čuje sve jače i sve intenzivniji. 19. maja 1780. godine zora je svitala kao svakog drugog dana u Americi. Onda su odjednom počele da sevaju munje, propraćene jakom grmljavinom. Oko 9 sati pre podne nad zemljom su se nadvili strašni oblaci, a nebo je dobilo neku čudnu bakarnu boju. Nekoliko minuta kasnije, teška nadprirodna tama prekrila je zemlju. Ljudi su se počeli vraćati sa svojih poslova. Škole su se zatvarale. Goveda su dolazila kući sa pašnjaka. Potpuno zbunjeni i naučnici i narod počeli su da traže objašnjenje za ovu neobičnu pojavu. Ovo nije bilo neko prirodno pomračenje sunca. Čudnovata tama sledeće noći nije bila ništa manje strašna od one u toku dana. Mrak je bio tako gust da se ni beo papir neposredno ispod očiju nije mogao videti. Posle ponoći, nadprirodna tama je iščezla, ali je mesec, iako sada vidljiv, bio obavijen nekom čudnom bojom. Koraci na nebu. Onda se 53 godine kasnije mogao čuti drugi korak. Dan i noć su se smenjivali po svom redovnom programu. Sunce, mesec i zemlje su sledili svoj određeni tok. Ipak se mogla primetiti jedna neobičajena pojava. Sa neba se mogla videti čitava pucnjava zvezda. Nastoje pravi nebeski vatromet meteora koji se brzo proširio po celoj Severnoj Americi. Jedan očevidac je rekao, nikada nije pala tako jaka kiša kao kada su padali meteori na zemlji. Ovo je još jedan korak cara koji se približava našoj generaciji. Možda ste i vi sami čuli od nekog dede da mu je pričao pradeda kako je govorio o padanju zvezda 13. novembra 1833. godine. U tim nebeskim nadprirodnim događajima nalazimo otvaranje vremena kraja i uvod u brzo ispunjenje proročanstva o Hristovom drugom dolasku.
Mogu li dati ja sličnu izjavu kao i prorok Jovan u Otkrivenju 6. glava, 12. i 13. stih? I videh sunce pocrnje kao vreće od kostreti, a sav mesec posta kao krv i zvezde nebeske popadoše na zemlju. I, dragi moji, da li se sećate Isusovih reči u Mateju 24. glava, 29. stih? Odmah posle nevolje ovih dana, sunce će potamneti i mesec neće davati svoje svetlosti i zvezde će padati s neba. I tada će se na nebu pojaviti znak Sina Čovječeg, gde dolazi na oblacima nebeskim sa silom i slavom velikom. Da, čudesa na nebesima, kao veličanstveni uvod u Hristov povratak, uverljivi prikaz da je blizu kraj. Koraci na nebu. Najnovije otkrivenja na polju astronomije govore u prilog našeg tvrđenju da će Isus Hristos pri svom povratku proći kroz široki hodnik Oriona. Povorka zvezda poređenih u jednoj liniji ispratit će stvoritelja svemira i spasitelja sveta do zemlje. Može li ovo biti istina? Velika nebula u Orionu jedva je vidljiva golim okom. Ali teleskop prečnika od po nekoliko desetina metara otkrivaju ovu tajnu neba kao ogroman hodnik prečnika od više nego 30 triliona kilometara. Poznati astronom Larkin je rekao da bi se u tom moru galaksija naš celokupni sunčev sistem potpuno izgubio. A Gareth Servis je pitao, zar ne postoji neka velika tajna skrivena u tom delu neba? Da li je moguće da će taj kanjon na nebu biti hodnik kroz koji će se naš spasitelj vratiti? Izbavljenje iz Oriona? Bez obzira na to kuda će proći, apostol Pavle opisuje njegov sigurni dolazak ovim uzbudljivim rečima. Jer će sam Gospod na zapovest, na glas arhanđela i na trubu Božju sići s neba, te će mrtvi u Hristu vaskrsnuti najpre. Zatim ćemo mi živi, mi koji preostajemo, biti zajedno s njim odneti na oblacima u vazduh, u susret Gospodu, i tako ćemo svakda biti sa Gospodom. Piše u prvoj knjizi Solunjanima, 4. glava, 16. i 17. stih. Da, dragi moji, ovo piše u vašoj Bibliji. Proročanstva pokazuju s nepogrešivom tačnošću da će ova generacija stvarno biti svedok ispunjenja ovih reči. Mračna slika budućnosti? Atomska noć? Ne, nego slavna zora, kada će knez neba, car nad carevima, vaš i moj spasitelj, da se vrati kao što je obećao da bi doneo oslobođenje sa neba. Danilo je rekao, i u to će se vreme izbaviti tvoj narod, svaki koji se nađe zapisan u knjizi. Danilo 12. glava 1. stih. Dodajte ovome i reči naših spasitelja. Ispravite se i podignite svoje glave, jer se približava vaše izbavljenje. Luka 21. glava, 28. stih. Da, dragi moji, u to vreme podignite svoje glave, jer oslobođenje dolazi sa neba.